Moje ime je Kata, ispred projekta Kataliza, prvog body positive projekta u Srbiji i jedna sam od pobednica Centrifuge 2018. godine. Na početku nisam bila sigurna u svoju ideju i kako će to da ide i da li ću ja možda i ući u finale, ali uvek treba probati. Ideja pre i posle ideodruma je doživela veliku transformaciju. Mentori su nam zapravo najviše pomogli u tome da to skupimo i lepo fokusiramo i napravimo dobar projekat. Ovo je pokret koji objašnjava koliko znači podrška. Podrška stvarno mnogo znači i meni je mnogo drago što Erste verovao u mene, isključivo zato što će Kataliza kao projekat živeti narednih godina i nije nešto što se desilo i prestaće, nego će samo menjati oblike i forme i dalje će imati taj svoj aktivizam i obrazovanje i edukaciju kao tem. Kataliza je dosta uticala na zajednicu. Prošli smo 3 grada i 12 radionica održali i 350 devojaka prošlo kroz Katalizu. Izuzetno je bitno pričati o temama kao što su ljubav prema telu i samopouzdanje i na koji način negde raditi na sebi. Ako imaš ideju iz oblasti kulture, umetnosti ili obrazovanja, ova godina je tvoja.